bezbednost koja je onako bila problematična, sada je još gora jer postoji takozvani vakum, što znači na severu Kosova nema policije. Srbi koji tamo žive su ostavljeni sami sebi, pod jedan. Pod dva, taj vakum ne može dugo da traje. Neka policija mora da dođe. KFOR ne može, EULEX ne može, posto nisu, to nije njihov posao. Tako da ima dve opcije. Će doći neki marsovci da stave policiju ili će doći Albanci. Mislim da je mnogo verovatnije da će doći Albanci ako to ostane nepopunjeno. I drugo, ja ne vidim kakva je korist bila od povlačenja sve policije, sve Srba sa severa Kosova, osim u toj nekoj partiji šaha političkoj, gde opet ništa od toga nije kapitalizovano i nikakve koristi ljudi koji tamo žive nemaju. Korist je imao samo Vučić u nekom propagandnom marketinškom smislu u Beogradu, odakle on to radi i gleda. A ljudi, građani koji žive dole su imali samo štetu. I dalje je trpe i trpeće dok god Vučić bude bio na vlasti, jer ih prosto zloupotrebljava.